Akademik Ivan Jevtić jedan je od najistaknutijih evropskih kompozitora današnjice. Jevtićeva dela izvode se u koncertnim dvoranama i operama širom Evrope i sveta. Već dugo živi na relaciji Beograd-Pariz, a nekoliko godina proveo je i u brazilskom gradu Pelatosu, gde je predavao na Federalnom univerzitetu. Nedavno je ansambl Teatra Madlenijanum doživeo ovacije izvodeći njegovu operu Mandragola u čuvenom carskom pozorištu Aleksandrovski u Sankt Petersburgu. Ovaj najnoviji uspeh Ivana Jevtića tim je veći što je njegova Mandragola prva srpska opera u istoriji izvedena u Rusiji. Njegova priča o rodnom Beogradu počinje pred zgradom u ulici Džordža Vašingtona u kojoj živi od rođenja. Ovde sam rođen i ovde me danas vidite. Znači, i detinjstvo, i adolescenciju, i evo i poznije godine, sve se ovde dešava na prvom spratu Džordža Vašingtona 42. Znači, tu su stvorena moja najvažnija dela. Normalno, kao što znate, ja sam i u Parizu i tamo takođe, ali znači uvek kada sam u Beogradu, ja sam ovde. I možda nekom izgleda da je ovo bučno, zato što tu prolaze tramvaji i tako, ali svejedno, ja sam navikao na, to je neka latentna buka koja ne smeta toliko, tako da ja, evo tu je baš klavir je ovde prozor, tačno da pada lepo svetlo na klavir, tako da može lepo da se radi. Drugo, zgrada je stara, zidana je pre drugog svetskog rata i ovaj, odlična je izolacija, tako da ne smeta nikome. A ovi komšije ovde dole što stanuju, njima se čak, i kažem, sviđa nam se da čujemo muziku. Tako da, eto, to je srećna okolnost da je stara zgrada i da može da se svira uvek lepo i kad želim i noću i danju, kad želim. Ulicom Džordža Vašingtona danju tutnje i zvone tramvaji, brundaju automobili, trube nervozni vozači i trešti prava simfonija buke. Nije ipak to najbučnija beogradska ulica, a u vreme dečaštva našeg sagovornika bila je još tiša. Tad je valjda najglasniji bio žagor dece od koje je sve vrvelo. Pre svega nije bilo automobila uopšte. Ovde su bili travnjaci, sve, evo vidite ovo, tačno se vidi dokle su bili travnjaci i to je ovaj... Bilo pusto praktično, po neki auto je prošao, mi smo se tu igrali, ali naročito, možda i mogu da vam pokažem dvorište gde smo se igrali, to bi bilo interesantno. Ajdemo. Evo vidite, ovo je sad preuređeno, to nije bilo tako. Nisu bile ove šupe ovde što su sada sazidali. Tu je bio jedan ogromni bor, ovde su bile neke šljive, a i tu je u drugom dvorištu bila kajsija. Tako da smo mi uvek kad su zrele kajse, mi smo tu brali kajse i penjali se, preskakali zidove. Inače, ovo je bio naš univerzum ovde. Mi smo se penjali po tim šljivama, išli u drugo dvorište, a bilo je puno dece. Bilo nas je osmoro, devetoro. Tako, posle rata to je, naglo su se deca rađala i tako. I ovaj, znači, provodili smo vreme među drvećem, u pentranju, mislim, nikad nismo bili kući i tako, pa ovde sa ove terase, moram, baba me vikala, Ivane Crnjane, kaže, Ivane Crnjane, pazite, to je stari izraz, i tako dalje. A jedan put, jedan dan, bilo neko kiselo drvo ovde, pa su ga srušili, onda sam ja udarao čekićem po njemu ovako, a pošto je sirovo drvo odbija, tako,
čekić se odbi, udarimo ovde, ja vičem, na, na, ja sam umro. Ona kaže, kako si umro kad vičeš? Eto, to je tako bilo. Inače, tu je bila tu su bile isto neke devojke i tako dalje. Znači, puna je kuća bila mladog sveta. A danas imamo u kuće prilično troje dece. Tri devojčice. Eto, to je sve. Nažalost, tako to izgleda. Ali u svakom slučaju, znači, ovde je bilo jedno veselo detinjstvo, uka, buka, igre po ceo dan i tako dalje. Nekoliko značajnih ustanova pomalo oronula i neumivena lepota starih zgrada i niz zanimljivih njenih stanovnika čine ulicu Džordža Vašingtona posebnom. Možda bi jednog dana mogla biti nazvana po nekom od njenih slavnih stanovnika, među kojima je čak tri kompozitora. Tu sam, znači, ja živim tu, u broju 46, bravo komšinice, ovde u broju 46 bio je pokojni Andrija Galun, ako znate, on je bio orguljaš i kompozitor, završio je klasu kompozicije, isto kao moj profesor Rajčića, a dole u broju 38 bila je Ljubica Marić. Tako, kao što vidite, na tako malom prostoru bilo je tri, eto, ostao sam ja. I sada bih volao da vas povedim iz ugla da vidite jednu radnju frizersku gde ja održavam moju frizuru. A vidite, ovo je interesantno. Ovde je bio Marko mehaničar, a ovde je bio stolar Petar Pašica, je to moj komšija Mirko. I ja sam tu provodio isto mnoge dane, sam ja pravio avione. I onda mi je taj stolar pomagao na mašini, mi je rezao izlazne ivice aviona, krila, što ja nisam mogao sam, mislim, to je trebala mašina to da bude, jel da? I, znači, ovde smo isto igrali, ovde je bilo puno dece isto, ali normalno onda nije bilo automobila, pa smo se sankali kad je bila zima. To je bilo sve do dole, vidite, niz Pamutićevu ulicu. Tako da sam se tu sankao, imao sam divnu priliku da slojim nogu i otvorim prelom, mislim, na sankanju. Tako je to bilo. A ovo inače je kafić Dolce Vita, gde sede razni prijatelji. Evo vidite, to je taj salon, jel da? Evo vidite, to je salon, tu je Sneška koja pravi moju frizuru, jel da? To je naša Sremica. Dobar dan, Snežana, kako ste? Dobar dan. Ste dobro? Subota pa malo odmarate, jel da? Pa posle vas, sve potom povijem. Hajde. Dobro, slušajte, i onda tu, znači, ova ulica više gore. E, vidite, to je interesantno, tu je stanovao pokojni sada Šimpa Ivanović, Predrag Ivanović, tvorac kvarteta i Duda Ivanović, isto tako dalje. Inače, ja se družim i dalje sa njegovom čerkom Milicom, koja je spad lekar, i tako ponekad popijemo kafu ovde. Eto, to je znači taj moj kraj. Prešli smo ulicu i obreli se pred dvorištem osnovne škole Vuk Karadžić. Tih nekoliko koraka prelazio je naš sagovornik svakoga jutra u vreme kada je bio učenik ove škole. Bili su lepi i, kako bih rekao, nije to meni bilo ni teško, ali isto vreme, pazite, ja sam išao sam u muzičku školu, znači ja sam delio svoje vreme, znači, na školu Vuk Karadžić i na muzičku školu Mokranjac. I sećam se, tu sam se prvo zarazio, da kažem, pravljenjem aviona. Posle sam bio čak 67. šampion Jugoslavije u modelarstvu. A tu sam počeo da pravim avione. Mislim, na onom, kako se zvao, ono, tehničko obrazovanje, da. Ali čega se sećam, što mi je ostalo uspomeni, to je, imali smo one doručke, znate, a to je bila, one kifle su bile velike, bele kifle,
i američki crveni sir. E, toga se sećam. Prijao mi je taj ukus, moram da priznam. Mnogo sam bio nestešan, to znam. Tuko sam se. A pošto su, znate, onda bili parketi olaje mazani, ono, ona boja tamna koja je mirisala na, šta ja znam, na benzin, na nešto, pa dođem kući sav uvaljan u to, razumete. Dakle, nisam se bojao, nego smo se stvarno, bio jedan neki Milun Bulatović, Crnogorac, valjda, poreklom, jel da? I znam da smo se teško, ja i on, ovaj, tako krvili to sve. I ovaj, međutim, sve su to sada vesele uspomene, mislim, čak već i zaboravljene, kako da kažem. Ali u svakom slučaju, ovaj, bilo je druženje i tako dalje, sa devojčicama ne toliko, to je bilo onda, nego uglavnom sa, kažem, između nas, muških, tako je bilo, ti čarki, jel da? A inače, što se tiče učenja, sve to, bio sam uvijek odličan đak. Tako, jedino što se tiče matematike, to mi uvijek nekako išlo. A to ću vam reći, možda ako budemo otišli u Petu Beogradsku, gde je opet taj profesor matematike, neki Toma Mraović, Leskovčanin, svi smo ga se plašili. Bio je strašno visok sa plavim očima i tako, uopšte, kad se setim sad, dosta sam ga i sanjao. Ivan Jeftić poveo nas je i na svoju voljenu Bajloni pijacu. Na samom obodu pijace nalazi se nekoliko lokala, među kojima i jedna stara pekara, njemu posebno draga. Evo je čuvena pekara kod Sonje. Tu otprilike ja već 30 godina kupujem hleba. Mislim da je to najbolji hleba koji sam ikad u životu probao. I druge stvari, ima štrudla sa makom, ima neke masno testo, neko i tako dalje. Zaista nešto izvanredno i retko u Beogradu tako nešto da se sretne. Mislim, eto, to je jedna. A inače, to je okvir, znači, sve ove Bajlonove pijace koja je meni strašno mila uvek i, kako bih rekao, uvek mi je interesantno da razgovaram sa ljudima, sa seljacima i tako dalje. Tu je uvek i vicevi i tako dalje. Naši ljudi su puni dosetki. I to na neki način razgaljuje, mislim, i daje, kako bih rekao, sliku o našem čoveku, jel da? Što je i to tako važno. Dobro, mi ćemo sada da krenemo dalje. Evo, tu ima i maca, vidite. Tu ima i maca. A ja mi inače mnogo volim mace. Maćo, desicića, maćo. Ja sam imao, dok nisam putovao, išao u Francusku, ja sam imao mačore. Čak pokojni profesor Vlastimir Peričić mi je dao jednog mačora kada se njegova maca omacila. Tako da sam dugo toga mačora imao, koji je lovio vrapce i donosio vrapce meni pored klavira. To je vrlo interesantno. I onda me gleda i hvali se kako je to lovio vrapce. E, to je zaista... Ja mnogo volim mačke, jer su to naše pitome životinje, ali u isto vreme zadržale nezavisnost. One apsolutno, ako im nešto nažao učinite, one će da odu, neće više da budu kod vas. Tako da, eto, moje druženje sa macama. Nažalost, kada čovjek putuje i kada nije kod kuće, ne može da čuva domaće životinje. To je nesreća. Nastavili smo šetnju Bajloni pijacom. Miris svežeg hleba i peciva ubrzo je zamenio mio miris cveća iz obližnjih cvećara. Ja od cveća najviše volim ruže. Po meni su ruže najlepši cvet i uvek kada idem u neku posetu ili bilo gde, ja uvek uzmem ruže.
i smatram, i onda mi svi kažu kako uzimaš tako lepe ruže. Ja smatram, ako čovjek uzima od srca nešto, da je onda to zaista to i da ljudima, i želim da ljudima pričinim zadovoljstvo. Tako da ovdje imamo jednu lepu cvećaru i sad ću vam pokazati. Tu su tu je jedna porodica koja drži tu cvećaru. Evo, to je cvećara kod Dace. Evo, pogledajte. Daco, ovo je televizijska emisija, snimamo. Nemo zatvoramo, moramo da uđemo u radnju, da vidimo. Evo, vidite. To je tetka, mama i Daca koja se sad sakrila. Daca se sakrila od kamere, a mi smo se uputili u samo srce Bajloni pijace, koju Ivan s radošću posećuje od detinjstva. U Parizu također, na primjer, četvrtkom i nedeljom imate na određenim trgovima, na primjer, Place Jeanne d'Arc, blizu mene tamo, uvek dolaze. Samo tamo su seljaci ipak malo na neki način, kako rekao, motorizovaniji, civilizovaniji nego ovi naši. Naši dolaze autobusima, vozovima i tako dalje. Ali u svakom slučaju oni izlažu svoju robu koja je, da kažemo, više prirodna, da kažem. Mada ja smatram da je naše voće i povrće mnogo ukusnije nego tamo što možda se nađe. A na primjer, ako idete u Ameriku, sve toga u Americi nema. Tamo sve supermarketi, a to je strašno, mislim. To je hrana zapakovana, genetski obrađena i to, mislim, nije ono što zaista čoveku prije i što čoveku zdravlju čoveka čini dobro. Tako da mislim da, ako ćemo konkretno vidjeti, ovdje se prodaju unutra sira i kajmak. Mislim, toga u Francuskoj nema, sira i kajmak. Ako ima sira, ima isto upakovan sira koji se prodaju u supermarketima. A ovdje dolaze ljudi, seljaci koji prodaju svoje proizvode, znači direktno sa sela, što je po meni, mislim, kako bih rekao, zdravije i ukusnije, jel da? Nego kad ga propustite kroz industriju, mislim. Tako da, u svakom slučaju, smatram da ovakve pijace po meni treba da postoje. I možda malo da se urede, više da se tu napravi, šta znam, ali u svakom slučaju da ljudi mogu da dođu i da izlože svoje proizvode, to je po meni ono što prija ljudskom biću, mislim, normalno, hrana, priroda i tako dalje. Ivan Jeftić vezan je od detinjstva i za Dorćolski hokej i sportski centar Gale Muškatirović. Kao dečak trenirao je vaterpolo u Crvenoj zvezdi, a plivanje je njegova pasija i danas. Mora, jezera i reke, ali i beogradski i parijski bazeni imaju posebno mesto na njegovoj mapi. A vidite, još 60. godina ja sam negde počeo da treniram vaterpolo i to u Herceg Novom, u Jadranu. U Luci, bazen. Prljavo, strašno, ali nikada nikom ništa nije falilo, verovatno zbog morske vode i soli i joda. I onda sam nastavio sa tim klubom ovde u Beogradu da plivam. Oni su trenirali u tadašnjem Severu. Prošli smo malo prije, to je se nalazi u ulici Cara Dušana, dole. To je bio zaista jedan mali bazen, tako, sve je bilo vrlo skromno. Ali smo mi ipak tu trenirali. A, normalno, ja sam počeo da treniram vaterpola i zbog ruku. Desilo mi se da me udarila lopta jedan put prst, nadao mi se prst i onda sam rekao bolje ja da se ne bavim s tim, da ja samo nastavim sa plivanjem i od tada, kao što vidite, ja se bavim plivanjem i smatram da je voda ošte jedan izvanredan element, jer to, kako bih rekao, oslobađa od svih, kako bih rekao, nekih negativnih energija. I znam kada se osetim loše, tako ja odem u bazen, otplivam i osjećam se posle divno. I to daje u isto vreme meni inspiraciju za rad, jer ja dok plivam često mi padaju neke ideje, tako, muzičke ideje. Znači, ja stalno idem u bazene, u Parizu znam tri bazena oko moje kuće, pošto tamo ima više bazena nego u Beogradu. I to je uglavnom ta
ta sport, rekreativnost kojom se bavimo, to je znači voda, voda i samo voda. A ovde, evo vidite, ovaj bazen dr. Muškatirović, to je zaista sada grad napravio nešto izvanredno. U stvari, taj bazen bio i pre, nego sad je obnovljen. I to je zaista jedan evropski nivo, i što se tiče čistoće i toplote i ostalom, to je jedan olimpijski bazen gde stvarno čovjek možda razvije brzinu. Jer ja ne volim male bazene gde stalno moram da udaram u zid, mislim, i da se vraćam. Tako da ovde stvarno sa uživanjem plivam. Ono što je nezgodno, to je tačno, to je primetio i vaš snimatelj, da ima mnogo, da je mnogo vremena dato sportistima, malo građanstvu. Tako da mi moramo da dolazimo ili ujutro 7 do 9, ili posle podne od 3 do 5, ili 3 do 6, i uveče tek od 10 do pola 12. Ja normalno izaberem uvek ovu večernju varijantu, zato što posle toga lepo se i večera i posle se spava. I mislim, to je zaista... Kako da kažem, mislim da me sport održao u svim tim mojim velikim dugačkim putovanjima. Sport, znači, na vodi, voda. To je znači... Kneza Miloša broj 23, to je inače bila zgrada Borovo Bata, a na četvrtom spratu, jedno onde gore, tu se nalazila muzička škola Mokranjac, srednja muzička škola Mokranjac. I tu su me doveli sa 6 godina i upisali me na klavir. I vidite, tu sam onda provao 10 godina. Kasnije su imali još jedno odeljenje za teoretske predmete ovde u Proletarska brigada, neka sada Krunsko, jel da? I to me zaista vezuju ovako lepi trenuci tih samih početaka, a u isto vreme i, kako bih rekao, neke nezgodacije, pošto sam ja volio da se igram i tako dalje, i sada klavir, to je meni bilo, kako da vam kažem, strano. Ja nisam imao neku ideju što se tiče muzike, nego moja majka koja je bila u učiteljskoj školi, koja je i svirala malo violinu, a želela je da joj deca, kada ih bude imala, da se bave muzikom, i onda je ona me dovela tu, u stvari i tata je tu bio koji je pomogao da u tono doba još, kada nije bilo mnogo mogućnosti da mi kupe pijanino i tako dalje. I onda sam ja, znači, počeo da se bavim muzikom. A inače, ja sam i pre nego što sam se upisao, pevao sam narodne pesme. Znao sam, ne znam, 50-ak narodnih pesama, onih izvornih narodnih pesama, jel? Tako nešto uz gitaru, da, svirao i tako. I onda, znači, taj klavir. Međutim, nisam baš bio nešto u toj estradnoj formi, da kažem. Nisam ja bio za estradu i za pijanistu. Ja sam više voleo da improvizujem. Već sam onda počeo da improvizujem, pa sam čak pravio neke kompozicije za naše pozorišne, za naše školske predstave. Tako da, eto, tad sam još počeo te improvizacije i to. Tako da sam ja više bio u tome, a ne u interpretaciji. Jeste, završio sam srednju muzičku školu. Može biti da je doprinulo tome i sama nastava klavira, koja nije bila tako, kako bih rekao, interesantna i inspirativna. Moja profesorka Zorka Marković je tada tu bila. Jeste, ona mi je predavala klavir, ali mislim da u to doba naši profesori koji su predavali nisu bili tako instruirani. Mislim, u čisto muzičkom smislu. Jedno je bila tehnika, a drugo je bila muzika. Ja mislim da od muzike nisam baš mnogo naučio. A što se tiče tehnike, govorili su mi da moram, na primjer, svaku notu u nekoj određenoj kompoziciji da po 100 puta kuckam prstom tako da bi ja neku tehniku stekao. Ja mislim da je to sasvim pogrešno. Posle se to videlo, konačno da je bilo pogrešno. I onda sam, znači, kad sam završio srednju muzičku školu, bio sam još pre mature to uradio. Onda sam morao, znači, da sačekam da završim maturu pa da se upišem u akademiju. Ja sam upisao akademiju dok sam bio još u četvrtom razredu gimnazije, odnosno na velikoj maturi. Tako da sam išao i na veliku maturu, a u isto vreme sam bio i na akademiji, na kompoziciji. Pa onda kasnije sam
odmah posle mature upisao i hemiju na prvom matematičkom, pa sam studirao hemiju i studirao muziku. Ali ajde sada da pođemo od akademije, da vidimo to mesto gde sam onda provao sledećih 7 godina, jer sam ja posle magistrirao kompoziciju kod profesora Stanojla Rajčića. Ovo je studentski kulturni centar. Sad baš kad idemo od muzičke škole Mokranjec prema akademiji, to je za mene jedan od važnijih momenta u mome stvaralaštvu. Zašto? Zato što sam 72. godine napravio svoje autorsko veče kompozicije. Jer sam tada dobio nagradu za moj prvi gudački kvartet, pa je došao gudački kvartet muzika iz Bukurešta, pa je tu bila Irina Arsikin, pa Oliver Đurđević, znači Irina Arsikin, to sam rekao, Françoise Jakovčić, svirali su kreaciju moje prve čelo sonate i to izazvalo veliko interesovanje kod naše muzičke publike i kritičara i tako dalje. I znači, ja sam bio, moram da kažem, prvi autor tada u to doba koji je napravio svoj autorski koncert. I bio je profesor Trbović koji je sada pokojen, jel, koji je napisao i kritiku o tom koncertu i to u superlativu. I zaista to je bio jedan na visokom nivou koncert, pošto su bili izvođači tada najbolji profesionalci naši. Jel. I kažem, to je za mene veoma važno, a vidite, to se nalazi, znači, 100 metara od muzičke škole Mokranjac i tamo je akademija iza. Tako da mi je asistent, tada je bio Petar Bergamo, asistent kod profesora Stanojla Rajčića, rekao mi, znači, Jeftiću, ipak ti uspjela da uradiš ono što si želao. Kaže, ti uvek uspješ da uradiš ono što želiš. Tako da još sam kao mali bio, da kažem, prgav. I radio sam ono što sam želeo i na kraju krajeva došao do ovde dokle sam stigao, jel da? Tako da, eto, ta zgrada mi je ostala u lepom sećanju i uopšte, mislim, taj moment je, kao što sam rekao, veoma važan u mome stvaralaštvu. Dobro je izvesno, a zlo neizvesno, a neizvesno, ostaje izvesno, odma pravoli, uzmete pred oči. Na putu do muzičke akademije zastali smo još jednom videvši na uglu Resavske i Masarikove veliki plakat za operu našeg sagovornika Mandragola u izvođenju Teatra Madlenijanum, o kojoj je već bilo reči. Zamolili smo Ivana da nam kaže nešto više o uspehu koji je nedavno doživeo u Sankt Petersburgu sa ovim svojim delom. Ovo je divan moment, jer baš prolazimo ovde idući za akademiju, jel da? A pre neki dan sam se vratio iz Sankt Petersburga gde je bila izvođena Mandragola u čuvenom teatru Aleksandrovski. Da. To je carski teatar, napravljen 1756. godine, gde su bile ovacije moje operi. I još nešto moram da kažem, da je to prvi put u istoriji srpske muzike da se jedna srpska opera izvede u Rusiji, a još pogotovo u Sankt Petersburgu, gde je prijam bio izvanredan, gde je bilo oko 1200 ljudi u pozorištu. Znači, i naša opera i teatar Madlenijanum, znači, pronose slavu ove opere po svetu. Smo najzad i u Park Manjež, pred zdanje Fakulteta muzičke umetnosti. Tu je u klasi legendarnog kompozitora i profesora Stanojla Rajičića Ivan Jeftić završio osnovne i magistarske studije kompozicije. Nakon toga usavršavao se i na čuvenom Parijskom nacionalnom konzervatorijumu za muziku kod poznatog francuskog kompozitora Olivier Messiaena. Potom je dobio Herderovu stipendiju i nastavio usavršavanje na Visokoj školi za muziku u Beču kod profesora Alfreda Ula. Nama je ispričao ponešto o svojim studentskim danima na Muzičkoj akademiji u Beogradu i svom slavnom profesoru Stanojlu Rajičiću. Znači, ovde sam počeo da pečem moj kompozitorski zanat. I zaista profesor Stanojla Rajičić bio je, kako bih rekao, ko stene odvaljen ovako. On vam je govorio u lice istinu. Tu nije bilo
pardona, pa vi vidite šta ćete. Tako da su mnogi studenti kod njega otišli, jer, kako bih rekao, nije bio zgodan čovek, ali je govorio istinu. I sada ko je izdržao? Ko je izdržao? Taj je otišao tamo gde je otišao. Jel? Kao ja, na primjer, što sam ipak završio kod njega i znači, redovno, a posle i magistrirao. Jel da? I zaista to su bili časovi koji će mi ostati u sećanju, jer ja sam praktično što tabula rasa što se tiče kompozicije. Tako da ti prvi počeci su bili dosta, kako bih rekao, teški, ali uvek on, kad se rastajemo, on kaže da je dobro, nije dobro, ali bit će dobro. Tako, uvek je bio uvek tako, mislim, pun elana, snage i volje i tako. A onda imao i asistenta, tada je bio asistent kod njega Petar Bergamo i on me dosta naučio što se tiče orkestracije. I ja sam čak odlazio i kod njega kući i radili smo tako zajedno i sve. I bilo je u klasi dosta, mislim, dosta dobrih kompozitora, mislim, početnika, studenata i tako dalje, kao, na primjer, Milan Mihajlović, posle mene Erić, pre mene Andrija Galun, Hoffman i tako dalje. Znači, to je bila zaista jedna jaka klasa, ali ja sam od svih njih možda najviše volao pokojnog profesora Peričića, koji je tako bio jedan čovjek divan i, mislim, pun razumevanja i strpljenja. Tako da sam ja išao kod njega i radio sam vokal i kontrapunkt. Posle, pošto sam završio ovde neke godine gde se to radilo, ja sam posle išao ponovo kod njega da to pečem polako. I zaista ti časovi su mi ostali u velikoj uspomeni kod njega kući, privatno. Normalno, on je to meni sve držao iz prijateljskih razloga. I čega se još sećam? Sećam se i hora. Tu je bio pokojni profesor Vojislav Ilić. Zaista jedan izvanredan poznavalac horske muzike i glasa. I on je mene zvao tenorino, tenorino. Jer sam ja zaista bio dobar tenor i sećam se da smo pevali Rekvijem Mozartov, gde sam ja prvi put upoznao tu literaturu, jel da? Zatim profesor Logar, koji je bio svoje vrste čovek pun vica i tako dalje. Naprimjer, maj mesec, lepo vreme, otvoreni prozori, ptice pevaju, a ja dođem na orkestraciju sam, niko drugi ne dođe. On kaže, što si došao, dođi, idi kući, idi, šete se, vidiš što je lep park, šta ćeš ti na času? I ja idem, šetam se. I ono jedno što sam naučio njega, to je bilo oboa, to je crvena linija orkestru. To sam naučio, mislim. Tako sam se plašio oboje, mislio sam da je tako jedan instrument što je opasan, mislim da ako uvek će privući pažnju na sebe, pa neće drugo da se čuje. U stvari, to uopšte nema veze, mislim. Ali u svakom slučaju, to su bile tako neke interesantne. Pa onda je bio profesor Čolić, sećam se, kod njega smo učili isto tako jednu orkestraciju. Profesor Obradović kasnije predavao orkestraciju isto. Tokom studija na Muzičkoj akademiji u Beogradu i kasnije, Ivan Jeftić sarađivao je i družio se sa poznatom pijanistkinjom Jasminom Gavrilović, legendarnim trubačem Blagojem Angelovskim i drugim izuzetnim umetnicima. Više sam dolazio u akademiju kad sam je završio, odnosno posle mojih povrataka mnogih iz Pariza, onda sam sarađivao sa mnogim muzičarima ovde u akademiji, kao na primjer Mladen Đorđević Trubač, koji je čak snimio i jedno moje delo sa čuvenim trubačom Erikom Bijom, Francuzom, oni su to snimili, jel da? Pa, sad ne mogu da setim tačno, ali bilo je tu drugih. Pa, na primjer, tu je bio i ovaj Apolin, profesor Ilončela, sa kojim sam isto sarađivao, pa Ksenija Janković, ona već tu nije bila, ona je bila u Nemačkoj, bila je u Rusiji i tako dalje, s njom, sa saradnjom, već 30 godina. Tako, Francoz Jakovčić, znači, prvi interpret mog prvog dela za violončelo, ona, jel da? Đurđević, Olivera Đurđević, ona je svirala moje prelide na klavsenu. Pa onda moja profesorka uporedno klavira, Ivanka Simonović Sekvi. Tako da, eto, zaista, kako da kažem, ja sam tu dosta naučio, ali što se tiče kompozicije, najviše sam naučio kroz svoj sopstveni rad. Kroz kompozicije su koje dolazile jedna za drugom.
tu se u stvari kompozitor peče najviše, mislim, i kroz slušanje muzike. Jer meni je Francuska mnogo pomogla da svoj stil koji je možda bio malo balkanski tvrd, da ga na neki način impresionizmom umekšam, da mu dam neke boje, kolorit i tako dalje, što mi je mnogo značilo za orkestraciju i za ono sve što sam napravio kasnije. Ivan Jeftić napisao je preko 100 koncerata, simfonija, dela za kamerne sastave i drugih kompozicija. Ivanova dela štampana su kod renomiranih francuskih i švajcarskih izdavača, a albumi sa njegovom muzikom objavljivani su u Srbiji, Francuskoj, Nemačkoj, Švedskoj, Japanu, Sjedinjenim Američkim Državama i drugim zemljama širom sveta. Zanimljivo je da je značajan broj njegovih kompozicija napisan za limene duvačke instrumente, a najviše za trubu i orkestar. Ja sam prvu stvar za trubu napisao, znači na prvoj godini, na drugoj godini magistarskih studija. Ali to znate kako, opet preko Francuza, jer sam slušao, tada su bile long play ploče, čuvenog trubača francuskog Maurice Andrea. To je bila njegova obrada svite Hamol za flautu, on je svirao na piccolo trubi. To je za mene bilo nešto, jedan drugi svet, otvorilo mi se nešto. Ja sam toliko zavolao trubu, baš preko, znači, preko interpreta. I onda sam, znači, to je u stvari u našoj literaturi prvi trubački koncert. I to je vrlo interesantno. Ja sam to zaista vrlo brzo završio. I onda sam ga, te iste godine sam otišao u Pariz i odneo sam ga, i to je video Maurice André, koga nisam poznavao. Ja sam otišao kod njegovu klasu, rekao sam, imam za vas jedan koncert za trubu. On mi gleda sa čovjek ovako, svi trubači, cela klasa u Parizu, znate, to je bilo ipak, jel da, hrabrost, tako ući, da, kaže, da vidimo mi to, dođi ti za 2-3 dana pa ćemo da vidimo šta je to. I dao jednom trubaču, neki Filip Ešler, sećam mu se dobro imena, koji je iz Strasbura, i on je to spremio i ja sam ga pratio na klaviru i posle, ne znam, jedna 2-3 minuta, on kaže, stani, kaže, pa to je, kaže, fantastično, to je pravi koncert za trubu, kaže, odmah pišem izdanje i stvarno, te godine je taj koncert izdat u Francuskoj odmah. Znači, prvi koncert, prvi susret s Maurice Andreom izdat. Hoću da kažem, kada se nešto radi sa voljom i sa velikom ljubavlju, to ne može da propadne. Mislim, to u svakom slučaju dođe na svoje mesto. Možda pre, možda kasnije, ali dođe. Dela Ivana Jeftića prožeto su našim narodnim melodijama i motivima. U njegovoj simfoniji, koja se zove 1804. Uz pratnju simfonijskog orkestra, čak guslar svira svoj instrument i kazuje stihove. Važan deo Jeftićevog opusa čine i njegove duhovne kompozicije. Jedna od najznačajnijih je oratorijom Zadužbine Kosova. Njegovo veliko nadahnuće su i beogradski pravoslavni hramovi. Nas je odveo na Tašmajdan do crkve Svetog Marka, za koju je posebno vezan. Ovde sam se dosta kasno ja krstio. Znači, ovo je crkva gde sam se krstio. Moj duhovnik je tada bio, sada je u Kanadi, otac Vasilije Tomić, jedan divan čovek koji je završio inače svetsku književnost, a i teologiju, i koji je zaista jedan izvanredan sveštenik. I puno sam s njim i razgovarao i tako, i on me u mnoge stvari uputio što je meni bilo nepoznato, jer ja sam bio laik. Jedino što sam ovde, vidite ova zgradica, to je crkvena kuća ovde Svetog Marka, tu sam ja u stvari na neki način začeo tu svoju ideju o religiji, a to je što sam pevao u horu Beogradskih madrigalista. I pevajući liturgiju u Mokranjcu, u stvari ja sam ušao u tu duhovnost i u religiju na neki način. I u stvari za mene je muzika i dan danas možda, kako bih rekao, jedna sfera koja me najviše veže sa tim duhovnim, jel da? Tako da sam 2005. godine napisao prvu kompoziciju moju za a cappella hor,
Hvalite Gospoda i posvetio mome prijatelju drugu koji speva zajedno sa mnom hor. Inače nisam rekao da ja pevam ovde u horu, uvek kad sam u Beogradu, ja pevam u crkvi Svetog Marka. I to je moj drug Saša Golubović, kome sam znači posvetio to delo, a sada to delo vidite kada je napravljeno srcem i dušom i talentom, kako sada se svuda peva. Naravno ga peva hor Jedinstvo iz Banja Luke, sad su me pevali u Sankt Peterburgu i u Nižnom Novgorodu, tako da je to nešto što eto sada ide dalje, a onda sam napravio jednu kompoziciju koja se još nije izvodila, ali će se izvesti, to je jedno Gospodi pomiluj. I kako bih rekao, meni dosta znači duhovna muzika, pre svega ušao sam znači preko Mokranjca, pa onda Gračanino, Bortnjanski i tako dalje, arhangelski, ruski kompozitori, ali to se vidi, osjeća u mojoj muzici, ta jedna od inspiracije znači i duhovna muzika. Tako da zaista mogu da kažem da se lepo osjećam u duhovnoj muzici i uopšte kada pevam liturgije, to za mene mnogo znači. Eto, to bi bilo, kako bih rekao, nešto od te duhovnosti. A inače mogu da kažem da sam inače, 87. prvi put bio u manastiru Hilandar i posle toga još 3-4 puta i to mi isto mnogo značilo čisto i u mom kreativnom životu. Mislim da čovek koji je lišen toga i lišen religioznosti, duhovnosti, da je negde uskraćen i osakaćen. Ivan Jeftić, laureat je mnogih domaćih i međunarodnih konkursa za kompoziciju. Bio je član žirija na međunarodnim takmičenjima u Parizu, Arlu, Beogradu, Ženevi i drugim gradovima gde su njegova dela kao obavezni komadi uvrštavana u program za takmičare. Njegova dela izvodili su i izvode u gotovo svim zemljama Evrope, Severnoj i Južnoj Americi, Rusiji, Japanu i Kini. Mnogi eminentni umetnici kao što su Moris Andre, Andre Navara, Manfredo Schmidt, Ksenija Janković, Irena Grafenauer, Bojan Suđić, Roberto Duarte i mnogi drugi. Njegova nastojanja da oživi muzičku scenu u manjim mestima po Srbiji i omogući i tamošnjoj publici da uživo čuje njegova dela za sada, nažalost, nisu zaživela. 2003. godine Ivan Jeftović izabran je za dopisnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti. Pred zdanjem akademije u Knez Mihajlovoj zabeležili smo Ivanove impresije o ovoj ustanovi, ljudima koji je čine i još po nečem. To što sam ja član Srpske akademije nauka i umetnosti za mene zaista mnogo znači. Zašto? Zato što sam ja u stvari po prvi put u svom životu se uključio u život moje zemlje. Jel? Ja nisam bio profesor na Beogradskoj akademiji, ja sam bio profesor samo u Brazilu, čak ni u Francuskoj. Jel da? Ali eto, kako bih rekao, sa ovim što sam radio, što sam uradio, ipak je društvo znalo da vrednuje, da me na kraju primi za člana. Ali ono što je interesantno, ja sam 12 godina biran. Znači, 4 mandata po 3 godine, čak u četvrtom sam prošao, jel da? I to za vanrednog člana, pa kasnije sam prešao u radni sastav, zato što sam više u Beogradu, ovde radim, živim i tako dalje. I mislim da je to jedna institucija koja bi trebalo možda malo više da se angažuje u životu ove zemlje. Ali u svakom slučaju, za mene to mnogo znači i, kako da kažem, ponosan sam što sam član Srpske akademije nauka i umetnosti. Ima dosta ljudi sa kojima se družim sada. Tu je pre svega Brana Mitrović, naš poznati arhitekta, pa onda jedan divan slikar, Todor Stefanović, pa gospođa Milica Stefanović. Znači, zaista ima divnih ljudi sa kojima sam uspostavio saradnju, a isto tako i znam druge akademike iz drugih odeljenja sa kojima se isto tako imamo kontakta. A vidite ovde i galerija gde se mogu čuti lepi koncerti, verovatno ste i vi to dolazili.
Tu sam ja imao više puta izvođenja mojih dela, a pogotovo onda kad sam bio inaugurisan, onda to je onda to bilo veče moje muzike. Druga stvar, akademija pomaže često puteve kada idem na neke koncerte i tako dalje. Pomogne materijalno, jel da se to ostvari. I šta, mislim, u svakom slučaju, znači, strašno mi je drago što sam tu među ljudima koji zaista su nešto uradili za ovu zemlju. Tako bih pomenuo takođe i našeg velikog pesnika Milosava Tešića, s kim se vidim tako, a isto tako i moga zemljaka po ocu iz Morave, Dragoslava Mihajlovića, koga sam uvek mnogo cenio i voleo. Pa eto, nekada sad više se i ne srećemo, on je sad dosta star, Dobrica Ćosić, koga sam sreo još davne, 73. godine, kad sam se divio njegovim korenima, jel da, korene smo u stvari imali za obaveznu literaturu, odnosno lektiru i u gimnaziji. Tako da eto, mislim, prosto se čovek lepo osjeća kada je među tako važnim ljudima koji su nešto ostavili u ovoj našoj sredini, jel da? Teo bih da pomenu opet profesora Perića koji se toliko zalagao za mene da se primim, jel da? Pa i profesora Rajčića koji je takođe želeo da ja budem član. Nažalost, on nije bio živ kada sam ja postao član, ali svejedno, mislim, drago mi je da su tu sva ta draga lica, likovi koji su, kako bih rekao, učinili da ja budem ono što sam. I na kraju krajeva, to je i priznanje. Život u Francuskoj i Brazilu i brojna putovanja po svetu Ivanu su doneli poseban odnos prema rodnom Beogradu, kome se uvek vraća. Pa danas moj Beograd, ja ne bih nešto posebno pravio, znate, da samo se ograničim na Beograd. Meni Srbija kao Srbija nešto znači. Kako bih rekao, kad odem u Gornji Milanovac, u rodno mesto Momčila Nastasijevića, to mi isto tako znači. Znate, kad odem u jedan Niš, kad je moja opera izvođena, isto je to važno. Hoću da kažem, nije Beograd izuzetak, Beograd je u sklopu cele moje zemlje. A znate, teo bih da kažem da kompozitor ipak živi i stvara samo onda kada je u kontaktu sa zemljom. Zemlja je važna. To je krv. A kompozitor bez zemlje ne postoji. Mislim, nomadi koji lutaju svetom, oni nemaju kompozitore. Baš zbog toga, jer je krv, jer je zemlja krv. To je ono što daje snagu, autentičnost, što bi rekli Francuzi, teruar jednom kreativicu. Zemlja, svoja zemlja. Znači, biti u svojoj zemlji, biti u svom gradu. Beograd je grad mesto moga rođenja. Onda gde sam sazreo, stasao i tako dalje, gde sam i naučio stvari. Ali kažem, opet Beograd u sklopu Srbije.